Možete mi reći šta je ovo? Za šta se koristi? Aha. Što je to, majke? To ne znam za šta se koristi. Za otvaranje konzerve. A da, je, za konzerve, je. Da, to su ovi za otvaranje konzerve, jel? Ključ za konzerve. S tim smo nekad otvarali sardine. Jel imate možda i dalje to kod kuće? Ne. Nemam zato što jedem, ja to ne jedem i ne volim to. I ja sam već u godinama lijepim, tako da konzerve ne jedem. Nego jedem samo zeleno, kuhano i tako. Jeste ga imali nekako? Je, je. Ja to idu na krug. Vrtiš ga. Imam nekakav doma, ali ne ovakav, nego onaj stariji. Slučajno da kupim nešto što nema lako otvaranje. Još možda to još doma. Imam. Ja se koristi. Da. Pa da, da, u biti da, da. Moji koriste. Ja ne znam na to, tako da. A sad imamo lijepe, moderne ključe. Ili ono na konzervi imamo gore, pa samo dignem. Kad treba, onda su funkcije. Ali nemam to više. Ja mislim da to nema sada za kupiti, jel tako da nema? Ali ovaj ključ bio dobar, jel bolji? A tako, nije bolji, ne, bolje ovo danas, lakše je. A meni isto, jel supruga otvara, tako da ja i ne otvaram uopće.